o naravno jesenjoj setvi i o situaciji što se tiče subvencija. Idemo u Inđiju. Poljoprivrednici hvataju svaki zrak sunca da završe jesenje radove, ali pre toga, o tome za koji minut, da je ovo oranje kamena snimano negde u Crnoj Gori po Hercegovini ili tako nekom kraju blizu Krčnjačkih planina i da razumemo. Međutim, verovali li ne, ovo je srce Bačke, u stvari između Bački i Srema. Priča o dobrim poljoprivrednicima i totalnim budalama, to je ova priča. Otkud ovoliko krečačkih stena i to poprilično velikih ima ih i veličine dlana na najplodnijoj zemlji, možda i jugoistočnoj Evropi. Ali prvo da vidimo koji su to dobri poljoprivrednici. Dragan Živković iz Novih Karlovaca je jedan naš vrstan poljoprivrednik kome je pripala ta muka da mora da sa četvorobraznim plugom ore ovakvu zemlju. A šta reći nego totalne korumpirane budale za one koji su došli na ideju da naspu 100 hektara najplodnije zemlje sa pola metra kamena pre više od 5 godina kada je gostovala grupa Narkomana i Probisveta, rock grupa Red Hot Chili Peppers, što se kaže vajstinu rock, jer rock na engleskom znači kamen. Neko veoma pametan po znacima navoda je ovde doterao kamen iz zapadne Srbije i samo ga posao i nabio u oranice. Ko su ti Red Hot Chili Peppers da mi uništavamo zemlju zbog njih? Hajde da imaju više od 3 hita ili recimo da su to neke prave zvezde, da mi ne bude žao. Pa za njih je i doktor Iggy, svež kao rosa u podne. Doktor, što bi se rekla, budalaština. Živković sada mora da ispravlja tu grešku. Za pola sata tokom koje su ponižavali publiku u Srbiji lošim izvođenjem, sada ostade kamen večno da ga ore Živković. Dragan već godinu dana aktivno radi na čišćenju ove zemlje, koliko je to moguće od kamenja. Da nam je neko pričao da ćemo da snimamo u Inđiji kako se zemlja čisti od kamena, ne bismo mu verovali, ali evo oranje je u toku. Cela ova parcela od 100 hektara posuta je bila sa kamenom. Debljine od 20 do 50-60 cm. Znači ono neuredno gde, koji kamion koliko izruči tako rašire i to je bilo posuto i posle toga ta zemlja je stajala 7-8 godina. Korov, drveće bilo prečnika 15 cm. Sve sam ja to čistio i doveo je kulturi. Evo sad drugo oranje. A znači vi ste praktično čistili taj kamen pa to izgleda ovako. A ko zna kako je izgledalo pre čišćenja dok nije bilo očišćeno? Pa zamislite pola metra kamena kad se naspe na zemlju. To je bilo kamenčina. Desetine hiljada kubika. Sva ona brda okolo, negde oko 2 hektara debljine, 3 metra, tu je iznet sav taj kamen na gomile. Da ne kažemo na deponiju, nije dole isto plodna zemlja. I 2-3 hiljade kubika sam dao, čovek je odneo za Novu Pazovu, nosili su ljudi kamena. To je nenormalno bilo. Džabe sam dao, samo da očiste. Ja sam ugovorio 11.000 eura, sam dao čoveku koji je čistio mi parcelu, da mi skloni taj kamen. Pa je on video šta, da su tu ogromne količine, pa skoro da odustane. Onda je pozvao još jednu kolegu koji ima mašine, ali uslov je bio da mu se da kamena. Nosi sve samo da bi očistili parcelu. I sada Živkovićev sin mora da uloži posebnu pažnju da ne rasturi plug, baš pre nego što smo mi došli, pukamo je, na primjer, jedan osigurač. Tačno se čuje lupkanje kako se približi kameri traktor. No, ipak je ovo doveo u red, Dragan, koliko toliko je iskinuti je suncokret ove godine s ove parcele. Greote, ovo što su radili, greote koliko se zemlje suprotno zakonu svake godine uništi u Srbiji. Zemljište se uništava, to je svakog dana ga je sve manje i mi seljaci smo pogođeni što se toga tiče, jer moglo se to praviti negde, imamo je Fruška Gora, na obodima Fruške Gore, gde je zemlja 5. i 6. klase, jer se nije moglo graditi tamo. Već je najplodnija zemlja, evo ovde pogledajte od Indije, skroz fabrike, u stvari fabrike koje zapošljavaju stranac, dođe zaposli 10 radnika. Za malu platu. Za malu platu, jeste. Evo, ovo je outlet, u outletu 20.000 devojke koje radi imaju platu. Šta da vam kažem? Da. Više bi zaradila da beru papriku tu da se napravi. Ali ipak sam ja ovu zemlju doveo, ovo je super. To je odmorna zemlja, imao sam suncokreta 2 tone po jutru, po katastarskom jutru 2 tone. Ipak ovde se ore, ali žito neće biti posejano, nego najverovatnije kukuruz. Plaši se Dragan da bi mogao da uništi diskusni setveni aparat ukoliko bi ovde ušao žitnom sejalicom. Evo vidite, ove godine je posejao nekih 100 jutara pšenice, kako to izgleda u ovom momentu, već je to i dobro isklijalo, niklo, nije loše, uspeo je da sve uradi na vreme. Ja sam uspeo da završim setvu, mogao sam setvu završiti pre mesec dana sve, ma i ranije. Jer ja sam kukuruze počeo da berem negde oko 1. septembra. Nisam i brao klip, u zrnu sam sve krunio i to je išlo jako brzo i fino je sve to išlo, međutim,
doktor Denčić Srbislav mi je rekao nemoj sejati pre 3. oktobra nikako, ne ulaze sa sejalicom u njivu. Jer seti se pre par godina Ukrajina, 6 miliona hektara pšenice preorali su zbog toga što je pšenica istrala kolence. Jake zime, mrazevi i svu pšenicu su presejali. Međutim, 3. oktobar došao, 10. kaže, a najbolje ti je, najbolje 10. oktobra ako uspješ. Došlo kiša, svaki dan kiša, ne možeš da uđeš u njivu. I par tu pre 10. posejao sam možda 30 jutara i ta pšenica jako lepo izgleda. Onda kad su počele kiše, čim su kiše prestale, počeli smo setvu i uspeli smo pre 10 dana da završimo. Koliko ste posejali ovako? Posejao sam 100 katastarskih jutara. Dosta pšenice znači ovog godina? Pa, ja obično tako idem. Jeste bacali đubrivo? Koliko ste bacili? Jesam, 100 kila mapa sam bacao, da vam kažem... Po jutru ili po hektaru? Po jutru, da. I map je dosta skup, đubrivo skupo, situacija na selu, subvencije kasne, sve kasni. Naša hrana, nipošto, cene su jako niske, pa vi sad pogledajte koji su ulozi za to, a cene su jako male. Sada pri kraju jesenje setve, evo pravog opisa šta se dešava u srpskoj poljoprivredi. Poljoprivrednik je posebno ljuti to što se ne poštuje zakon, nema subvencija. Što se kaže, ovu priču nećete čuti u dnevniku. Ja sam stranički neopredeljen, nijednoj stranci ne pripadam, retko sam izlazio i na izbore, ali situacija je teška. Situacija je teška. Mi koji imamo više zemlje, koji radimo, mi pozitivna nula. Pliva tipa. Plivamo. Ali seljaci koji imaju 10 hektara zemlje do 10 hektara zemlje, jako teško. Jako teško. Ako pogledamo, cene stoke dole, cene mleka dole. Danas mlekara kupuje mleko, sutra jave somatske ćelije, 10 dana te isključujemo. Komšija moj lično, bacao je mleko na ulicu. Izađi, prosipa mleko, ne znaš šta će, ne znaš šta će sa mleko. To je katastrofa. Jednostavno, nemamo sigurnosti, nikakve sigurnosti. Nismo mi sad vezani za te subvencije, subvencije pa subvencije, samo da gledamo subvencije. Ukinite nam subvencije, ali nam dajte pošteno za naš rad, dajte nam cenu. I zaštitite nas. Zaštitite, tako. Da. Mi nemamo nikakvu zaštitu, netno. A recite nam, da li tačno da ste vi prenetili čak da što je bilo ovde nepojmljivo, ovde nije mogla se nađe zemlja na prodaju nikako pre recimo par godina, jer niko nije hteo da prodaje zemlju. Sad kažete ima zemlje na prodaju. Jako puno zemlje ima. Svako jutro izađeš na centar, prodaje onaj jutro, prodaje onaj dva, prodaje onaj pet. Znači, jako puno zemlje se prodaje. Moć opada, slabo se i prodaje. Ljudi ne mogu da kupi. Ko da kupi? Ko sad odvoji tolike pare za zemlju? Znači, zemlje, ljudi ne mogu. Zadužio, ovom zadužili za kredit, ovaj zadužio za ovo, ovaj za ovo, ne može da izađe na kraj. Mora da proda zemlju. Onaj se razboleo, treba mu za lekove. Znači, nema, katastrofa je. Verujte mi, katastrofa, nisam zadovoljan. Uopšte nisam zadovoljan, ja sam mislio nešto će to ići na bolje. Televizor kad upališ samo bolje, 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 ali ja ne vidim ništa bolje. I da završimo sa tim rečima ovog pametnog i vrednog čoveka. Takvi su poljoprivrednici u Srbiji, cijelog života mora da trpe neke budale i da ispravlju njihove greške, kao što je ovo oranje. Ali šta da radimo, borba ne prestaje. Eto, videli ste, nastavljamo u tom rock stilu, ali sa drugačijim temama. Pričamo o nečemu što je strateški važno za Srbiju i postoje jedno veliko i važno pitanje, a to je soja. Sa nama ovde magistar, gospođica Kalentić iz Dunav Soja udruženja. Već smo se upoznali sa vama kad smo još pre žetve pričali o soji, o tome šta će biti. I gospodin Đokić, specijalista veterinarske medicine. A pričamo, gospođice Kalentić, o jednom istraživanju koje je sprovedeno i koje bi trebalo da ukaže na put šta će se dešavati. Priča se. Čim se priča, ima tu nešto, da će vrlo brzo ministarstvo dozvoliti uvoz GM sojine sačme. Vi ste uradili istraživanje ispred Dunav soje koje objedinjuje proizvođače soje, ali i korisnike u Srbiji, o posledicama, šta će se desiti posle toga. Šta će se desiti, šta je istraživanje pokazalo? Jeste, Brzaga, dobar dan, hvala na pozivu. Mi smo u poslednjih meseci radili pre svega na inicijativu Dunav Soja udruženja sa predstavnicima kompanije Sidev uz podršku Ministarstva poljoprivrede i Nemačke vladine.